Gym. Yo. Tadic. Tadic. Centar žod. Ne mogu ga dobijem vazdušnju dvoju, brate. Ne može, brate, ovi tvoji su, brate, on zemaljci. Pa kad... ovi uopšte zapravo nisu ti. Da. Oni nisu. To su najbolji igrači. Ko se sad igra su? Ajde. Ali ja ću uzim neki bolje. Bar i vrem. I posle možda doći. Još. A daj, brate, baš je dobar. Dobro što me ne povedeš. Ej, ovdje su, mislim, promjenje. Mislim, da nisu. Lakše se diši. Koji gol napadio? Na veru. Skoliko taj peški, to sam ja ponašao. Malo prije Ronaldinho. Samo pa i poenta je da igraš to bolje da bi naučio. Super bre ti igraš. Gde bi je to poenta? Super bre, on tvojim godinom nisam nadal. Gde bi je to poenta, meni nije. Meni je poenta da pobedi. Pa bitno je igrati. Nije, meni nije. Svakako je gotovo. Svakako ne bi bilo gotovo. Ej, povređen mi igrač. Stano mi je, hoću da ga zamenim. Ovi moji se samo sebe opare. Ko je to? Bek. Ovaj? Da.